Opština Stara Pazova i opština Temerin su prve lokalne samouprave koje učestvuju u pilot projektu pokrajinske vlade za nabavku videonadzora i opreme za povezivanje sa monitoring sobom svih škola na njihovim teritorijama. Za ovaj projekat obezbeđeno je ukupno 20 miliona dinara i to 13 na nivou osnovnog obrazovanja i 7 miliona na nivou srednjeg. Cilj projekta je da se umreže, to jest povežu obrazovno-vaspitne ustanove sa predstavnicima jedinice lokalne samouprave koje će i opremiti monitoring sobe u policiji. Ideja je da se uključe sve ove škole na teritoriji Vojvodine. Ovaj projekat je podržala i policijska uprava iz Sremske Mitrovice, tako da je ovo praktično jedna ideja, odnosno jedan takozvani virtualni policajac. Tačan broj kamera sad ovog momenta ne mogu da vam kažem, negde između 16 i 20, u principu tu su uključeni dvorišni prostor, hol, pošto zakonom je zabranjeno da stoje kamere u učionicama. U učionicama mogu da stoje samo kamere tamo gde deca mogu da se povrede, ako se negde radi o nekoj hemiji, znači može u kabinete hemije, eventualno ove stručne škole mogu da drže kamere tamo gde se radi praksa, gde imamo radne mašine. Očekujemo jedan pozitivan, da kažem, stav, odnosno to je praktično preventiva nasilja, tako da i deca i roditelji, svi će biti upoznati kada taj sistem profunkcioniše, kad se bude, da kažem, instalirao. I kažem, još jednom, to je preventiva da deca upravo imaju svest da su pod nekim nadzorom i da sada ne može da se desi stvar ja sam uradio ovo, ti si uradio, nego prosto će se videti na video snimku i automatski će biti povezan sa policijom, tako da sve neke teže stvari koje se budu dešavale će odmah biti procesuirane. Tehnička škola od pokrajinske vlade dobila je 1.100.000 dinara za kupovinu kamera, kako bi svojim učenicima obezbedila bezbedan boravak u školi. Mi smo u svim našim anketama navodili da je bezbednost učenika na prvom mjestu, što stvarno i jeste, i vrlo smo zadovoljni što je pokrajina izašla u susret našim potrebama i eto, u neko najskorije vreme obezbedila ovaj novac. Tako da mislimo da će to poboljšati bezbednost učenika, a također ćemo to i pratiti. Na kraju polugodišta ćemo poslati izveštaj da vidimo da li se smanjio broj nasilnih i agresivnih, ajde da kažemo, scena u školi, što se tiče vrsti nasilja. Nasilja vidjet ćemo koliko to sve utiče i koliko je bilo u nekom statističkom obimu, a onda napraviti jedan izveštaj o tome da li je došlo do smanjenja. Krajnji cilj ovog pilot projekta jeste da u skladu sa nacionalnom strategijom za prevenciju i zaštitu dece od nasilja, svako dete odrasta u bezbednom i podsticajnom okruženju, poštujući prava deteta na zaštitu od svih vidova nasilja.